Hvala lijepo. Ja vas zaista kao domaćina i kao prije sve pozdravljam. Drago mi je da se ovaj skup održava u Subotici, u našoj gradskoj kući, a nekako mislim da je to i prirodan sled stvari da ste izabrali Suboticu da bude domaćin ovakvog skupa, ne samo temom, nego i brojem religija koje su prisutne u Subotici, vernicima koji jednako posvećuju i katoličku i pravoslavnu i reformatsku crkvu i kojih ima zaista Jevreja i svih nacionalnosti i vera i ateista. I mislim da je Subotica ona koja pomireno živi sa svim svojim nacionalnim pripadnostima, verskim pripadnostima, dakle sa svim svojim razlikama, i zaista je uvek Subotica imala geslo različitosti su naše bogatstvo, pa je i ovaj skup nekako dobrodošao i obogaćuje već i onako nešto što mi mislimo da samo po sebi jeste bogatstvo, doprinosi zaista jednom razumevanju kome je Subotica vekovima težila. Meni se posebno dopada vaša tema danas, materijalno i duhovno u budućnosti, a kroz svetlo prošlosti. Dopada mi se zato što sam još uvek aktivni prosvetni radnik i iz godine u godinu vidim kako deca dolaze opremljena svim mogućim tehničkim pomagalima, a kako mi se čini da je misao sve pliće i pliće, i kako sve manje imaju vremena, neku unutrašnju okrenutost i neki spontani i duboki dijalog gde dopuštaju sagovorniku da završi misao i rečenicu i gde žele da zapravo saslušaju sagovornika i uvaže. I mislim da će se to sociološki tek odraziti kao veliki problem da mlade generacije neće moći da komuniciraju upravo zato što je materijalno pobedilo i što mi više nismo gospodari onoga što smo stvorili, a što smo smatrali da će nam olakšati život, nego ta pomagala, materijalna, tehnička, sve više uslovljavaju i definišu nekog novog homo sapiensa koji je sve manje društveno biće. Jednom sam čula kako je naš istoričar umetnosti, gospodin Bela Duranci, rekao: meni se čini da čovek sada samo radi da bi živeo, a živi da bi otišao u supermarket i potrošio te pare koje je zaradio. Dakle, u svetu svega toga možda se danas čuju i neki predlozi koji mogu da se plasiraju i prosvetnim radnicima, radnicima u kulturi, umetnicima i svim drugim javnim ličnostima, pa ja bih želala eto da i vas čujem. I dobro nam došli. Hvala vam.